Ovoga jutra moj vaš gost je primarius dr. Aleksandar Adamović, direktor Zavoda za kožne i venerične bolesti. Dobro jutro i dobrodošli. Doktore, ovoga jutra razgovarat ćemo isključivo o estetskoj dermatologiji. Dakle, malo ljudi zna da kod vas u zavodu postoji posebno odeljenje koje se upravo i bavi estetskom dermatologijom, je li tako? Tako je. Evo ovako, mi smo to odeljenje će ove godine proslaviti 10 godina rata. Tu imamo mali jubilej sa decembru mesecu, novembru ili decembru slagaću se, ali tu je negde počelo. Mislim, mi smo ranije imali ideju pre nego što će da se tako jedno odeljenje napravi, jer je estetska dermatologija deo dermatološke nauke. Naravno da se ona ne izučava u okviru specijalističkih studija. Međutim, ona sve više uzima maha i dermatolozi su sve više angažovani i sve više vole da nauče nešto o tome iz raznih drugih razloga koje ja sad ne bih navodio. Ona dosta toga je i komercijalna stvar u pitanju, ali zaista taj deo dermatološke nauke ide krupnim koracima napred. Znači, svaki dan maltene mi dolazimo do zaključaka nekih novih, do nekih novih tretmana, novih pristupa o onome što smo nekada radili i što ćemo raditi u budućnosti. Tako da je zavod imao potrebu da napravi jedno takvo odeljenje. Još jedan razlog je, jer Gradski zavod za kožne i venerične bolesti je ustanova koja se brine o dermatološkoj zaštiti celog grada Beograda. Znači, ne postoje dermatolozi u domovima zdravlja, postoji zavod za kožne i venerične bolesti koji brine o svim opštinama, celom gradu. Tako da je bila ideja, ako već ceo grad dolazi kod nas, zašto onda našim građanima ne bi dali neke usluge koje oni imaju u privatnom sektoru, a da to bude ipak po nekim povoljnim uslovima. Prvo, kod nas se dolazi bez uputa lekara opšte prakse, znači izabranog lekara, nego se dolazi samo sa zdravstvenom knjižicom, ako ste beogradski osiguranik. To vam omogućava da na tom odeljenju možete dobiti pregled onoga što, ako je lice u pitanju, pregled lica, ako je u pitanju celulit, pregled u celulita i da se odredi određena terapija. Terapija, naravno, se ne ugovara sa fondom i to naši pacijenti plate, ali su te cene daleko povoljnije nego što su u privatnom sektoru, imali smo ipak državna kuća i nama taj novac služi za neku, što bi ekonomisti rekli, proširenu reprodukciju. Znači, da bi mogli da ponudimo neke nove usluge na tom odeljenju. Ili neki novi aparat da kupite. Neki novi aparat da se kupi, neka nova dijagnostička metoda da može da ponovo da se radi. Ili da se obnove neke stvari, recimo naša fototerapija, vi svako neko vreme možete zameniti lampe, startere. Znači, to sve zahteva novac. E, taj novac se koristi za takve svrhe. Hoćemo sad malo da pričamo koje sve analize i tretmani mogu da se urade kod vas? Pa mi radimo, pa malte ne sve što se radi u estetskoj dermatologiji, ne radimo samo botoks. Zašto? Da biste botoks radili, znate, onaj ko hoće da radi botoks, prvo mora savršeno da poznaje anatomiju lica. Znači, to je jako bitno. To je jako važno i tu greške mogu biti, nisu fatalne, su one reverzibilne, ali za neko kome se desi da mu visi obraz ili kapak, 6 meseci je dug period, znate, tako da nismo ulazili u takve stvari. Međutim, mi radimo sve druge stvari. Znači, ono ja kažem što se tiče hemije, sve vrste peelinga koje su poznate, koji se rade, a da nisu, ne mogu ništa napraviti neke negativne efekte koji su teži oni na licu, recimo, mi to ne radimo, neki fenolni, recimo, peeling i takve stvari ne radimo. A hemijski peeling? Ali su oni, ti se peelingi i onako retko koriste i u potpuno ekstremnim slučajima. Ali ovi svi drugi peelingi koji se rade, hemijski peelingi, kad kažemo hemijski peeling, ili kako to neka klijenti hoće da kažu, voćne kiseline. Pa, kiseline se dobijaju iz voća, šta da radimo, to je tako. Ali kažemo, pričamo o tom delu, pa kažemo, taj deo koji primenjujemo nazivamo kozmetologijom. To vam je kao kad jedan dobar kuvar treba da primeni 7 začina da dobije neki ukus i da nema ni jedan začin ne osetimo koji je primenjen. Tako i ovde moramo jako biti sposobni da znamo koje kiseline ćemo koristiti, koje ćemo upariti kiseline. Znate, da li će vam biti peeling polivalentan ili monovalentan. Znate, to je već stvar iskustva i ono koliko ste naučili
da biste mogli to da radite. A da li se to određuje po tipu kože? To se određuje po mnogo čemu. Znate, po tipu kože, po tome koliko je stara koža, da li je suva, da li je masna, da li ima dovoljno vlage, znači, da li je aknozna koža. Znači, sve su to parametri koje treba lekar da uzme u obzir da bi odredio terapiju. Mi u zavodu imamo jednu dermatološku laboratoriju sa kojom možemo da odredimo sve te parametre na koži. Čak i tokom terapije možemo ponovo da radimo tu laboratoriju i da vidimo tačno na koži šta smo uradili, koliko smo postigli od onoga što smo želeli. Da li je to taj aparat za analizu kože? Jel o tome pričate? Pa recimo da bi mogli tako, bi mogli da se mi ga zovemo laboratorije, jer on može da uradi sve to. To je jedan aparat koji na sebi ima koliko sondi, svaka sonda je zadužena za određeni parametar koji ćemo meriti. Naravno, to znate kako je danas, ništa ne možete bez kompjutera. Sve je to povezano na računar i sve to posle računar preračunava i daje nam konačnu sliku. Sem tih peelinga, mi nemamo laser, klasični, imamo IPL. Razlika je u tome što je ovo pulsna svetlost, pa je energetski kapacitet manji nego što je kod lasera. Znači, laser, ako uradite 3 tretmana, nekakva, XY, bit će vam 3 put dovoljno, a sa IPL-om će vam trebati 5-6 puta. U svetu se sad sve više smatra da je IPL čak možda bolja metoda za sve ovo što se radi u estetskoj dermatologiji, nego što je laser. Sad bi neko ko ljubite laser rekao, zašto ja to kažem, da ne spadne svaki cigac ovoga konja hvalio. Ali u studijama koje se rade i porede u svetu, sve se više prelazi na IPL i IPL se više koristi. Još jedna stvar koju smo mi razvili u ovih 10 godina, mi smo prvi napravili terapiju celulita radijalnim udarnim talasima. Shockwave-om. Shockwave-om, tako je. Shockwave je poznat da neko ide da razbije kamen u bubregu, zatim radili, shockwave su koristili fizijatri, koriste u terapiji. Međutim, ovaj aparat, mi smo prvi u Srbiji imali taj aparat. I šta taj u stvari aparat? Svaki taj talas nosi određenu količinu energije. Celulit, ili to je star jedan arhaični naziv, da to ja kažem celulit, da bi se znali o čemu pričam. Mi to stručno zovemo ginoidna lipodistrofija, prvo što se to javlja jedino kod žena. I drugo što je celulit posljedica lošeg veziva unutar srednjeg sprata kože, tog derma. Znači, tu gde su kolageni, elastična vlakna, sve ono. Ako oni nisu kompetentni i nisu u stanju da drže čvrstinu tog dela, onda će masne globule iz hipoderma, to je onaj na šta derm naleže, tu su masne globule, masno tkivo, i one počnu da ulaze u derm, i kad vi stisnete kožu, dobit ćete koru od naranđe. Eto. Šta sad je cilj terapije? Cilj je terapije da nemamo uljeza u dermu. Znači, da te masne globule odatle oteramo. Počelo se sa masažama, pa je bio LPG, pa je bila vela, pa su radiotalasi. Sad su najnovije oplagije, mezoterapija. Tako. Pazite, mezoterapija je uvek u tome, ali kada? Znači, mi radimo to da tim zracima pogađamo te velike globule. To su veliki, ogromni molekuli koji se razlažu na manje molekule. Oni odlaze da ne oštete ćelijsku membranu, u limfu, u krvotok. Oni se metabolišu u jetri, kao i sve druge masnoće koje se unose ishranom. Znači, pacijent mora samo malo više tečnosti da unosi, ništa više. I na tim mestima, kad više nemamo tih globula, ostaju kao na onim čarapama ženski, kad gurnete prste, ne može da se vrati, nego to ostane. Znači, imamo prazan prostor. Onda imamo jednu vibracijonu sondu s kojom pokušavamo da izvršimo masažu, ne bili malo rastresli to vezivo i sve to ne bili došlo na svoje mesto. To je druga faza. I treća faza je mezoterapija koju ste vi pomenuli, s kojom ćemo uneti one substance koje će nam ojačati sam taj kolagen i ojačati elastična vlakna, da više ne bi imali proboj i globula unutra. Znači, važno, međutim, ono što se uvijek mora reći, to nije za uvijek, što kažu deca. To sam htjela da vas pitam, koliko je tretmana prosto potrebno da bismo došli do željenog efekta? U prvoj fazi potrebno je uraditi jedno 6 tretmana baš shockwave-om,
Znači, i posle uraditi isto toliko tretmana sondom i tek posle toga raditi mezoterapiju. I vi ćete u jednom periodu imati mirno stanje. Međutim, kako je to uglavnom genetska stvar i kako vi ne možete popraviti to što, što se rodilo, znači, možete ga samo ovako popravljati i držati u kontroli. Znači, tačno se kod pacijenata određenih vidi kada moraju ponovo doći na tretman, kada je potrebno uraditi samo nešto, ne mora da dođe čitavu seriju, nego na dva, tri, pa da se uradi meza. Tako da mi to jako lepo kombinujemo i naši su pacijenti jako zadovoljni kada je ta terapija u pitanju. A zašto žene imaju više problema sa celulitom, a muškarci ne? Pa to je stvar hormona. Zato što muški polni hormoni stimulišu lipaze, znači one hormone koji enzime koji razlažu masnoće i zato su muškarci građeni tako kako su građeni. A kod žene je to obrnuto. Estrogen, naprotiv, on blokira lipaze i zato žene imaju te obline i taj oblik koji imaju i zbog toga muškarci nemaju celulit, a žene imaju celulit. Vi imate i vodenu, ako sam dobro rekla, lampu, vodovu lampu. A vudova lampa, ona nama nije to. Vudova lampa može da se koristi kod dijagnostike gljivičnih oboljenja i kod nekih terapija, akni i tako. Međutim, ono što mi imamo mnogo značajnije kod nas, to je to usko pojasno bez zračenja, znači taj, kako bi Englezi rekli, narrow band. To je jedan, znate, bez zrake okrivljuju za sve. Od starenja do maligniteta. Bez zrake, a zrake kao njih smo stavili u solarijum, pa nam ništa ne rade, mada brže starite u solarijumu nego što biste. I kad neko ode jednom u solarijum, to mu je kao za 10 minuta kao da je 3 dana, nije se sunce gasilo uopšte. Da. Mislim, tako da a zrak isto izazivaju malignitete, oni oslobađaju kiseoničke radikale, tako da za ovu temu će to je za neku drugu priču. Ali ovde se radi o samo jednom piku bez zraka, to je 311 nanometara, koji ima potpuno benigno uticaj na organizam. Znači, u literaturi nema opisan negativni efekt tih zraka, a mi s tim zracima koristimo ih i u lečenju, i akni, vitiliga, recimo onih belih fleka, znate, kad neko ne može nikako da potamni. Tu imamo jako dobre rezultate. Mislim, ja to radim već negde od 2004. godine, tako da imam zaista dosta iskustva. Primenjujemo kod psorijaze i kod nekih oboljenja. Da, kod dečijeg ekcema, recimo atopski dermatitis, to je ona deca koja se jedna muče do puberteta sa onim promenama. Kod njih to jako lepo ide. I mi tu imamo jednu šemu da ta deca tokom leta to lepo se to njima dovede u red, sunčaju se, lepo vreme, nema prehlada, nema ničeg, imunološki aparat je miran. Kad dođe oktobar, već sad mesec, oni polako počnu kod nas, pređu na lampu i mi tu decu uspemo da održimo tokom, naravno da se priča ne o nekim teškim slučajevima, nego o nekim lakšim slučajevima, uglavnom ta deca tokom zime lepo prezime i nemaju promene koje bi imali da nisu zračane. Da li otvaraju tu u pitanju i vetar i suv vazduh, je li tako? I to isto deluje na našu kožu. Ako da ne, hladno vreme i hladan vazduh. Sve to dovodi do isušenja kože. Grejanje. Grejanje takođe. Znači, sve su to stvari koje nama suše kožu, ali to danas imate na tržištu jako puno preparata s kojima se stol može lepo negovati i vratiti kožu ono što joj sad priroda uzima. Kad odete na more pa se sunčate ceo dan, normalno da svesno koži maltretirate je, ali reda je naveče vratite ono što je ona morala da izdrži tokom dana za nečiju lepotu. Znate se, danas su svi, kad su tamni, lepši nego kad su beli. To je danas ošto jedan trend u modi. A da li je u stvari mit ti zaštitni faktori, 10, 20, 30, 40, neko kaže da to nema nikakve veze ili ima? Pa ima veze, da vam kažem. Naravno da je bolje što je veći faktor. Međutim, razlika između, šta ja znam, 15 i 30% faktora, negde zaštita je veća 7%. Znači, nije to baš tako veliko. Međutim, ja li kažem, treba koristiti svi preparati koji se proizvode ovako, su napravljene porade po sistemu odbijanja ili apsorpcije. Pa znači, 50% naša koža odbije, pa to je ono, kad dođemo s mora, pa kažem, isperu to se.
U stvari, odbacila je koža, nema više taj energetski pritisak i odbacila je ono što joj ne treba. To je jedno. Tako i ovde, kad se pravi neki preparat za zaštitu, isto je maltene ili apsorbuje to ili napravi refleksiju. Međutim, postoje na tržištu, neću nikdo da reklamiram, ali postoje na tržištu i preparati koji su napravljeni od biljaka. Znači, gde je od biljke izolovan aktivni princip koji tu biljku štiti na suncu na kome ona živi. Da li je to ono možda kantarionovo ulje što se često... A ne, kantarion ne. Kantarionovo ulje to je jedna ogromna greška. Mazati prići na sunce. Kantarion povećava osetljivost kože na sunce. I ti koji namažu kantarion, podude se sunče, oni izgore više nego što bi izgoreli da to nisu namazali. Tako da to, s tim se nije igrati. Znate, morate znati, biljke su vrlo opasna stvar kad se primenjuje. Znači, vi morate znati šta je u toj biljki. Ovo što ja pričam, to se tačno zna šta je izolovano i koji je aktivni princip u toj biljci i kako se on stavio taj preparat i kako on naštiti. Znači, jer svi preparati koji u sebi imaju nešto što utiče na našu kožu, na fiziologiju kože, poboljšanje kože, oni se zovu kozmeceutici. I oni prolaze sve kliničke studije, kao što prolaze i lekovi. Znači, vi ne možete to pustiti u proizvodnju i primenu dok nemate sve to. Zato kad nekom kažete uzmi to i to, a on kaže joj to je skupo. Naravno da je skupo. Zato što da biste došli do toga, put je dugačak, mnogo košta i to sve ulazi u cenu onoga što kupujete u prodavnici. A da li možda vi u zavodu pravite te neke preparate, kremice? Ne, ne radite to. Nemamo mi tako. To bi morali da imamo galensku laboratoriju, pa bi morali da imamo dobre farmaceute, farmaceutske tehničare koji to rade. Međutim, imate danas apoteke koje mogu da urade, mada da vam kažem, sve manje preparata koji su se radili po apotekama, kao što je to nekada bilo, zato što je proizvodnja toga sve složenija, sve sofisticiranija i onda to ne možete u običnoj apoteci primeniti, to rade veliki sistemi koji to mogu da napravi. A da li ima uopšte potrebe za tim? Pa ima još uvek u nekim našim terapijama dermatološkim, gde je koža baš bolesna. Ali u ovim estetskim, mislim da je to već više nema nikakvog smisla. Jer, pazite, to su kuće, to su multinacionalne kompanije, tu je ogroman novac uložen. Znate, niko se ne bi igrao da taj novac koji je nekad uložio zbog nekog preparata, jer ako on ima u paleti da mu jedan ne valja, kaže, beži od onoga, uzao sam ono, pa sad... Pa sve ono što dobro što ste uradili, to propadne odmah tako. Kod vas na zavodu radite i PRP tretmane, je li tako? To ćemo da počnemo sada da radimo. A sad ćete da počnete. Sad ćemo početi, to ćemo da uvedemo, potrebno je da kupimo nešto od opreme. Ali to je nešto što smo mi još ranije hteli da radimo. Ne znam ni zašto nismo počeli ranije. Ajde, svi sad kažu, korona počela. Prije korona bila je pre 3 godine. Da. Ali malo smo mi tu... Da ne kažem zakazali, ali eto, imali smo dobru paletu ponude i onda sam ja rekao sad moramo raditi i ovo, jer to je zaista jedna dobra metoda, prva metoda kod koje nemate nikakvih negativnih efekata na ono kome se to primenjuje, nema alergije, nema... Zašto? Zato što je to nešto iz vašeg organizma. Šta se u stvari radi u tom PRP? PRP sam po sebi, to je skraćenica sa engleskog, da kažem, to je preparat bogat trombocitima. Zašto trombocitima? Zato što trombociti u sebi sadrže veliku količinu faktora rasta. Ti faktori rasta, kad se unesu, da ne pričam sad kako ceo tretman izgleda, kad se unesu u kožu, oni stimulišu rad osnovnih ćelija koje proizvode kolagen. Naravno, prvi rezultati se ide negde 7 do 10 dana. Međutim, pun kapacitet samog tretmana se vidi tek za mesec dana. Zašto? Stvori se taj kolagen, on mora da sazri da bi on bio onakav kakav treba da biste videli efekate tog, ajde kratko da kažem, podmlađivanja. Znači da je koža zategnuta, puna, da ima turgor, jedrinu. To može i za bore da se koristi. Za bore više koristimo popularno nazvane filerima, to je hijaluronska kiselina,
Da li to i preporučujete? Rekli ste botoks da ne radite, ne biste baš preporučili. Ovo je vrlo jedan komotan tretman hijaluronskom kiselinom. Zašto hijaluronska kiselina? Ona je higroskopna, ona povlači vodu u sebe. I kad uđete u boru i ubrizgate hijaluronsku kiselinu, voda će iz tkiva da uđe u kiselinu i dobit će jedan pun, znači ako ste malo imali tek jedan kubik, dobit ćete mnogo više od njega i to će popuniti tu boru. Naravno da to nije isto trajno i to treba raditi na nekih 6 meseci. Postoje, znate, svašta možete da radite. Postoje neke substance koje daju trajno popunjavanje bora. Međutim, ako napravite neku grešku, onda je to trajna greška. Ovako, sa ovim tretmanom, hijaluronskom kiselinom, to bude... Pazite, u svemu ovo što se ja ispričam, uvijek treba kombinovati. Znači, možete uraditi jedan hemijski peeling, malo isušiti kožu, pa je onda uraditi jednu mezoterapiju ili uraditi PRP, pa popraviti sve to drugo. Tako da terapeuti u estetskoj dermatolozi moraju da mnogo toga znaju i da budu malo maštoviti. Koliko vam se često javljaju muškarci? Pa sad će, kako je to počelo, neće to, to će biti još malo mrtva trka, pogotovo kad paste, kad počne PRP da se radi, onda će doći i one muškarci koji imaju malo slabiju kosu, pa imaju malo muške ćelavosti. Da, lepopično, opet ti faktori rasta će dati stimulaciju, se će stimulisati folikule, pa ćete imati malo bolji porast kose, naravno nikad to neće biti kao što je bilo u mladosti, ali će biti bolje, mnogo i zadovoljavajuće nego što je bilo kad su došli kod nas. I evo samo za sam kraj da nam kažete kako mi možemo da se rešimo sada u zimskom periodu crvenila na licu. I žene i muškarci imaju problem sa tim. Crvenilo lica može biti i bolest, a može biti i da je neko bio napolju na hladnom. Znate, uvijek treba koristiti neku zaštitu. Obično se greši pa se uvijek zaštita koristimo samo leti. Ili kaže da koristimo još uvijek zaštitu zbog toga, a ja se ne sunčam. Ne, ja sam danas kod vas došao po suncu. Znači, kad god idete negde, pogotovo kad je zima, a onaj koji ima osetljivu kožu lica, pogotovo onaj koji je sklon rozaceji ili tako neko od tih dijagnoza kroničnih crvenila kože, treba koristiti UV zaštitu. Imate jako lepih preparata koji će zaštititi vašu kožu, a i dati joj sve ono što je potrebno tog dana da ona bude onaka kako vi želite. Doktore, hvala vam puno. Hvala vam što ste došli da budete moj gost ovoga jutra. Nadam se da ćemo se ponovo videti nekom drugom prilikom, pa da ćemo razgovarati o nekim drugim temama. A mi, poštovani gledaoci, nastavljamo dalje sa programom. Ostanite uz nas.